Mihajlo ima 11 godina i neophodan mu je lek Ataluren koji košta 400.000 evra. Moja najveća želja je zdravlje. Njegova mama kaže da im mnogo znači svaka pomoć. Mi se nadamo i da ćemo sakupimo taj novac, ali ne samo da mu znači sačuvamo noge, nego uopšte znači sve mišiće. Jer bolest se nažalost ne zaustavlja ako samo uzme hod, nego nažalost sve mišiće i srce je mišić, što je najbitnije. Zbog toga i kažem da je najbitnije da mu sačuvamo život. To je znači najbitnije da se sakupi što pre ta suma. Da se novac što pre sakupi, pomogli su zainteresovani građani, pojedinci i predstavnici različitih kolektiva na aukciji umetničkih dela koju je organizovala galerija Čedomir Krstić sa profesorkom engleskog jezika Ivanom Bojkić. Zainteresovani su mogli da licitiraju dela umetnika iz Pirota i okoline, ali i onih iz drugih gradova koji su izlagali u galeriji. Smatram da zapravo kad god vam se pruža prilika da pomognete na bilo koji način. Tako je nekad nama verovatno neko pomogao, to se probudilo u nama i tako, to je neki ciklus koji treba da se održava u društvu, jel te? Da li ste već našli neku sliku koja vam odgovara? Da, zanimljive su mi minijature od gospođe Koviljke. Učestvujemo aktivno u humanitarnim aktivnostima i sami ih organizujemo. Pozdravljamo ovakvu neku manifestaciju i rado smo se priključili kad smo dobili poziv. Inače, ovo tim prešto je u vreme početka velikog posta, kada inače ljudi treba da se malo više okrenu bližnjima, brizi za njih, tako da se nadamo i tim pre da će ovo lepo proteći. Ste već pronašli neka dela koje ću... Jesam nekoliko i nadam se da ću bar jedno uspeti da izlicitiram. Aukciju je vodila novinarka regionalne televizije Pirot Ana Filipović-Gogić. U umetničkom programu tokom aukcije učestvovali su glumica Narodnog pozorišta Pirot Danica Mitić i pijanista i profesor muzičke škole Jovan Ašković. Na klaviru je pratio Draganu Branković, koja je i među umetnicima koji su donirali dela za aukciju. Za nas je veliko zadovoljstvo što mi stvaramo bilo šta vezano za umetnost, ja konkretno kroz fotografiju se izražavam i ovo je nešto što je nama prvo jako jednostavno i najmanje što možemo mi da damo nekome da mu bude bolje. Na aukciji je bilo više od 80 različitih umetničkih dela. Najviše slike u ulju, ali ima i akvarela, ima crteža, ima grafika, ima veliki broj fotografija. Dakle, jedan presek onoga što je u stvari prisutno na likovnoj sceni grada i mislim da će svako pronaći nešto za sebe. Očekujemo da aukcija zaista uspe. Dakle, ono što se večeras ne proda, ostavit ćemo par dana da ljudi mogu još uvek da se pojave. Tokom večeri licitacije prodato je oko 50 dela i prikupljeno oko 450.000 dinara. Mihajlu, svi koji žele mogu da pomognu i slanjem SMS poruke sadržine 1103 na broj 3030.